Da li je svako ne Putinu dobra vest za Srbiju? Kako piše Blic, priprema li predsjednik javnost za uvođenje sankcija? Kako javlja Nova, nazire li se kraj sage oko izbora za predsjednika Republike Srpske? Kako je vladika Pahomije sve svoje afere pokušao da prikrije patriotizmom, kako piše Danas? To su dakle neki naslovi iz štampe, a nju komentariše izvršni urednik u Listu Danas. Vukašin Obradović je gost Novog dana. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Da krećemo od onoga što će danas očigledno biti tema dana. Trebalo bi da bude tema dana, to je izveštaj Evropske komisije, glavna zamjerka Srbije i izostanak sankcija Rusiji. Znamo neke delove, pošto su mediji juče objavili, tako da pretpostavljam da ste pročitali. Kakav je vaš utisak imali u onome što smo mogli da pročitamo, pošto izveštaj o napretku, imali tu napretka? Pa ne, vidjet ćemo konačnu verziju izveštaja. Mi smo došli do nekih saznanja o onome što sadrži nacrt. I tu je dosta kritičkih tonova koji se kreću od već spomenutih neusklađivanja spoljne politike do prajda, slobode izražavanja i tako dalje. I vrlo malo ima pohvalnih reči za Srbiju u prethodnih godinu dana. Gde ima? Ima oko ekonomije nešto? Uglavnom oko ekonomije, ali vidjet ćemo i pravosuđe. Da, vidjet ćemo tu konačnu verziju, jer se spekuliše da bi Oliver Varhelji mogao da utiče na konačne ocene u izveštaju. Na koji način? Da je ulepša malo? Pa da ublaži, barem ako ne da je ulepša, ali da ublaži nekde, jer iz ovog nacrta se vidi dominiraju ocene stagnacija, nazadovanje ili ograničen, čak ređe ograničen napredak. Mislim da ovaj izveštaj je dosta oštar u odnosu na onaj prethodni. Nema ono što je indikativno, i to smo svi znali, nema govora o otvaranju novih klastera kao što je bilo prošle godine, sećamo se. I to će biti sasvim sigurno generalni ton ovog izveštaja koji će dominirati kroz sve stavke koje su analizirane. Ali moj lični stav je da je ovaj izveštaj zakasneo, jer čak mogu da se upute i, kako da kažem, kritike i onima koji su sastavljali izveštaj, barem neka poglavlja koja se recimo tiču izbora i sada zakasnale reakcije da se izbori, ukazuje da su izbori održani pod maltene neregularnim okolnostima, a sami znamo da je u arhitekturi, predizbornoj arhitekturi, tu upravo Evropska unija imala glavnu ulogu. Ali ono što je za mene ključno, mislim da je Evropa ovim izveštajem kasni, da ovaj izveštaj neće imati mnogo efekta na vlast u Srbiji, bez obzira na nepovoljne ocene. A koji je imao? Jer mi iz godine u godinu pričamo otprilike sličnu priču. Tako je, ali ovaj izveštaj je prilično nepovoljan za Srbiju i u nekim normalnim okolnostima bi valjalo očekivati da to izazove nekakve reakcije. Mislim da je Srbija, odnosno vlast u Srbiji, zaokupljena veoma ozbiljnim problemima i da ovaj izveštaj koji će biti večeras uručen Vučiću neće izazvati bog zna kakvu zabrinutost kod predsjednika i njegovih saradnika. Neće ga zaboleti? Ne, mislim da ne, jer sve ono što se nalazi u izveštaju je, kako moramo posmatrati u nekom širem kontekstu, i to se potpuno uklapa i uskladuje sa onim što kao dominantni tonovi dolaze iz Evropske unije i pojedinih zemalja. Tako da Vučiću ono što mu se govori na raznim skupovima ili na bilateralnim sastancima je, čini mi se, mnogo oštrije nego što to stoji u izveštaju, a i ne vidim kakve posledice, to je pre svega interesuje
predsjednika, kakve posljedice ovakav izveštaj, a i nas, ne samo predsjednika, a i nas, kakve posljedice ovakav negativan izveštaj može da ima po Srbiju. Dakle, nema napretka, to nismo ni očekivali. Nema nagoveštaja nekih mera, mada ovo može da bude neki osnov za nekakve buduće, ajde da ne kažem sankcije, ali neke restriktivne mere prema Srbiji. Tako da Srbija, rekao bih ono u jednom reču, nastavlja svoj put unazad. Rekao je Vučić tamo kada je bio u Pragu da iz poštovanja prema Srbiji nisu tražili uvođenje sankcije. U ovom izveštaju se očekuje da ispuni obaveze i uskladi se sa restriktivnim merama Evropske unije. Dakle, vrlo jasno, nedvosmisleno stoji šta se traži. I da li vi imate osjećaj, evo List Nova piše, da sad Vučić, kako kaže, da Vučić zapravo priprema javnost za uvođenje sankcija? Da bi popravio izveštaj. Pa znate šta, mislim da pre svega Vučića ovaj izveštaj prilično sam siguran ne interesuje mnogo i ono što bude on preduzimao u narednom periodu bit će usmereno pre svega ka ostvarivanju njegovih političkih interesa. Dakle, a šta su njegovi politički interesi, to je da iz ove političke krize izvuče maksimum za Srbiju, ali rekao bih i pre svega za političku opciju koju on predstavlja. A šta znači maksimum za Srbiju? Da li su ti interesi podudarni? Ja nisam siguran da je ono u ovom trenutku što je najbolje za Srbiju u isto vreme i najbolje za Aleksandra Vučića. Šta su interesi Srbije? Interesi Srbije su da osigura nekakvu u tom trouglu između Rusije, Evropske unije, Sjedinjenih američkih država i naše pozicije da osigura za sebe pre svega određen politički profit uz najmanje štete. Kako će do toga doći, ja sad, to je zaista teško reći, jer sa jedne strane imamo Rusiju koja se ne ponaša nimalo u skladu sa tradicionalnim prijateljstvom od ne znam koliko hiljada godina, jer prilično oštro ne pokazuje znake razumevanja za poziciju u kojoj se mi nalazimo i ne uzima u obzir pritiske kojima smo izloženi. Dakle, tvrdoglavo iz Moskve se očekuje da Srbija ne uvodi sankcije. Sa druge strane, mi imamo prilično jasne poruke iz Evrope i pre svega Amerike da je usklađivanje sa politikom Zapada nešto što mora da se desi. Vučić u onom istorijskom obraćanju i nagovestio da će možda doći do uvođenja sankcija. Ali, ako šteta bude veća od koristi, ali nije rekao kad je granica, kad je ta šteta. To je stvar njegove lične procjene i ono što mene plaši je zapravo da mi ulazimo u jedan vrlo neizvestan period i da merenje štete koju će Srbija pretrpeti iz Vučićevog ugla nije i ne predstavlja zapravo objektivan pristup onome što, kako tu štetu vide građani Srbije. Dakle, a šta vide građani? Stalno nam se ponavlja da je 80% građana protiv uvođenja sankcija Rusiji. Da. I da je to nemoguće da se promeni. Jeste li vi primetili tu neku propagandnu aktivnost medija da preoblikuje to javno mnjenje? Pa ne još, samo u naznakama, ali ne treba biti uopšte idealista. Dakle,
Srpsko javno mnjenje se već dugi niz godina formatira na jedan način koji pre svega na način u kome dominantne utice imaju provladini mediji i tabloidi. I ja mislim da jedna kampanja od, ne znam, mesec ili kraće, da bi bila sasvim dovoljna u ovakvoj situaciji, kažem, kad ne postoji demokratski dijalog, ne postoji rasprava, već postoji samo jednostrana argumentacija kojom vas kao građanina bombarduju gotovo svi mediji, da u onom trenutku kada Vučić donese odluku o eventualnom uvođenju sankcija, da će to javno mnjenje vrlo brzo da se preokrene i da on neće imati velikih problema sa tim. Međutim, ono što će, sa čim će imati problema, to je uticaj Rusije unutar Srbije, i to na raznim poljima, od politike do raznih nevladinih, takozvanih nevladinih organizacija. I to je ono što, o čemu on pre svega dominantno brine. Mi smo videli, mnogi su posmatrali to kao spontani događaj, ali izvođenje desetak hiljada ljudi na porodične šetnje nikako ne može biti spontan događaj, niti događaj koji se ad hoc organizuje. To je bila poruka njemu. To je bila poruka njemu šta može da se desi. Dakle, to je, on se susreće sa jednim tim izazovom kako će te proruske snage u Srbiji, koje su i nastale, da ironija bude veća, zahvaljujući njemu i njegovoj politici, kako će se one ponašati u trenutku kada on bude eventualno proglasio uvođenje sankcije. Pa, ispada da bi on uveo, ali ne sme, ili ne bi uveo, ali moraće? Pa znate šta, on ima i u jednoj i u drugoj vašoj formulaciji istine. Dakle, to i jeste problem. To i jeste problem, ali generalno problem je to što mi nemamo jasnu političku viziju šta mi i hoćemo, gde idemo i kako ćemo tamo stići. Dakle, mi ne znamo kako Aleksandar Vučić vidi budućnost Srbije. I to je ono sa čim se susrećemo. Sa druge strane, mi ne znamo ni kako Zapad vidi budućnost Srbije, jer podsjetit ću vas, dakle, mi govorimo o Šolcovom i Makronovom planu, a da ne znamo šta on sadrži. Mi govorimo o onom non-paperu iz Albanian Posta, a da ne znamo o čemu se radi. Ali rečeno nam je ono što je predsednik rekao, to je Kosovo ide u Ujedinjene nacije, Srbija u Evropsku uniju i neka finansijska pomoć. Evo, to smo od njega čuli. Ne znamo detalje, ne znamo ništa precizno. To je ono što je on rekao, ali mi tu nemamo jasen odgovor. Dakle, ja nisam siguran, ali plašim se, ako je ovo tačno, da se nama nudi ovaj paket iz tog Makronovog i Šolcovog plana, da li je to možda repriza onog plana Z4 iz 90-ih godina, koga se sećamo, koji smo odbili kada je u pitanju građani srpske nacionalnosti u Hrvatskoj, da li ćemo mi moći da dobijemo bolju ponudu? Ja nisam siguran. U ovom rasporedu snaga nisam siguran da mi možemo da zaustavimo prijem Albanije u Ujedinjenim nacijama, naročito posle referenduma u Luganju, Donjecku, Hersonu i Zaporožju. Mislite da zbog toga ne možemo na Rusiju da računamo? Pa mislim da je veliko pitanje kako će se Rusija ponašati, jer ona sa jedne strane
traži da se prizna legitimitet referenduma u ovim, oblastima koje su pripadale Ukrajini, a sa druge strane bi trebalo da bude protiv istog tog prava za Kosovo. Što je joj preče? Dakle, i da li Cvjetin Milivojević u pravo juče kada kaže ako uvedemo sankcije Rusiji, gotovo je s Kosovo. Izgubit ćemo Kosovo. Pa ja ne znam ja nisam siguran kada kažemo da ćemo izgubiti Kosovo, šta mi tačno računamo po tim da mi imamo pa ćemo da izgubimo. Dakle, to je veliko pitanje. Dakle, šta mi gubimo? Dakle, mi gubimo deo teritorije koji je od 99. godine van naših i ustavnih i državnih i bilo zakonodavnih nadležnosti. Pri tome... Ajde ovako da vam kažem, neće moći da uđe u Ujedinjene nacije u tom slučaju. Ako mi kažemo ne, onda će nas Rusi podržati i neće ući u Ujedinjene nacije, što je njihov glavni cilj trenutno. Tako je, ali pitanje je kakve će to posledice imati po Srbiju. Dakle, očigledno je da ovde želi da se uspostavi jedna nova struktura na Zapadnom Balkanu i Amerikanci pre svega, ali i Evropska unija insistiraju na tome da se uspostavi nešto što bi moglo da kod njih stvori uverenje da neće biti konflikta u dužem periodu. Međutim, nepriznavanje, odnosno taj, mi gledamo samo naše interese, kako da kažem, i oni su legitimni. Pitanje je šta je sa interesima Kosova, koji, podsjetit ću vas, koji takođe su legitimni za Sjedinjene Američke Države i Evropu. Dakle, to takođe treba uzeti u obzir. Kada sklopimo te sve kockice, vidjet ćemo da to nije tako jednostavno, da smo mi rešili sve naše probleme tako što nećemo prihvatiti prijem Kosova u Ujedinjene nacije. To je, čini mi se, tek otvaranje jednog novog problema sa kojim ćemo se mi suočavati dugi niz godina, jer time se u ovom trenutku, kako je raspoloženje u međunarodnoj zajednici, ne rešava taj problem. A ima sad ta jedna teza koju čujemo stalno od predstavnika vlasti, to je da smo izloženi pritiscima, da je situacija u Ukrajini zapravo nas priterala uza zid i da nemamo mnogo prostora. A juče Milan St. Protić u emisiji Među nama na televiziji Nova govori suprotno. Da je zapravo situacija u Ukrajini naša šansa da ispostavimo naše zahteve i da, govoreći o ovom planu, on je rekao, ne znam da li ste gledali, da tražimo da onog dana kad Srbija uđe u Evropsku uniju, da Kosovo tada, da tad dignemo rampu, nek ide u Ujedinjene nacije, 20 godina da dobijamo 100 milijardi pomoći od Evropske unije. Treći je bio, naravno, garancije da će biti zaštićena naša kulturna baština, garancije da se to neće desiti drugim teritorijama u Srbiji i da mi možemo sa takvim zahtevima sada da izađemo pred međunarodnom zajednicom. Ono što je govorio gospodin Protić je jedan pragmatičan pristup koji, nažalost, koji svi akteri na srpskoj političkoj sceni izbegavaju. Dakle, mi nemamo jasan odgovor i ovo je jedan od mogućih načina rešenja ili izlaska iz ove trenutne situacije. Ne kažem da je idealan, ali je mogući i on je važan zbog toga što daje odgovor na pitanje koji izostaje i kad govori predstavnici vlasti, a uglavnom i predstavnici opozicije,
Šta mi radimo, dobro, mi ne priznajemo nezavisnost Kosova, ali šta se dešava ako priznamo nezavisnost Kosova? Dakle, šta u toj situaciji ili pod kojim uslovima mi možemo da priznamo nezavisnost Kosova? Pa niko ovde ne govori o tome da će priznati Kosova. To nije tema ovde. To ovde nije tema, ali je tema sasvim sigurno o kojoj mi moramo i da razgovaramo. Dakle, to nije nešto što, kako da kažem, što ćemo moći... Ali od nas i ne traže da priznamo Kosovo. Dakle, traže samo da uđe u Ujedinjene nacije. Da, oni ne traže direktno priznanje Kosova. Dakle, i to je ono... Zato i kažem, ovo me podsjeća na Z4. Da li ćemo mi u ovoj fazi, dakle, i po Šolc-Makronovom planu, dakle, i po ovome što se čuje, ne traži se od nas priznanje nezavisnosti Kosova, da li ćemo za 5 godina, ako ostanemo u ovoj poziciji, nama biti isporučen direktan zahtev, vi morate da priznate nezavisnost Kosova. Ne kažem da će tako biti, ali o tome treba da se razgovara. Ali za to vreme, evo, vi kažete, ne govore šta mi hoćemo i šta je naš plan, evo, plana sa desne strane stiže, proglas o očuvanju Kosova koji predlaže, zalaže se za reintegraciju Kosova. Ja mislim da to zaista, ta reintegracija Kosova u ustavni poredak Srbije predstavlja zaista jedan, kako da kažem, vrlo neozbiljan pristup koji ne bih mnogo ni da komentarišem. Pa to možete da mislite vi, ali ajde da zamislimo kako je stanje javno mnjenje u Srbiji. Koji je deo ljudi u Srbiji na to rekao, e, to hoćemo? Znate šta, Nataša, mi javno mnjenje u Srbiji moramo da suočimo, opet se vraćamo, da suočimo i jasno i glasno i da suočimo sa posledicama jedne, druge, treće opcije. I to je ono što nama nedostaje. Mi ne znamo šta se dešava ako priznamo, ako ne priznamo, ako odložimo. Dakle, Aleksandar Vučić duguje odgovor onom što smo očekivali u tom istorijskom obraćanju naciji, da nam da upravo pruži te odgovore. Dakle, mi ne priznajemo nezavisnost Kosova, posledice su takve i takve i takve. Mi ne priznajemo nezavisnost Kosova, ali prihvatamo članstvo njihovo u Ujedinjenim nacijama. Posledice su po Srbiju takve i takve i takve. Dakle, to je jedan pragmatičan pristup. Ova rasprava koja prelazi, koja se počinje i završava se sa Kosovo je srce Srbije, nama ne donosi nikakvu praktičnu korist, niti nova saznanja o tome šta ćemo mi da radimo u narednom periodu. Dakle, ono što je neophodno i ono o čemu je i govorio gospodin Protić je da mi vidimo kako ćemo iz ove situacije izaći, jer status quo je najgore rešenje, rešenje u kome Srbija više nema vremena, Srbija svakim danom tone u ekonomsku, političku krizu, preti joj izolacija, preti joj sankcije. Dakle, mi nemamo mnogo vremena. Mi moramo što pre jasno da odredimo pravac u kome ćemo se kretati u nekom narednom periodu. Ah, ali evo, vremena ima, Pahomije. Dakle, Pahomije je odlikovao generala Vladimira Lazarevića, to je tekst iz Danasa i vi u tome, vi između ostalog i govorite u tom tekstu. Dakle, imali smo Šešelj je dobio orden nedavno, ne znam koji po redu. Šta radi crkva? Pa ja mislim da crkva zapravo jako dobro osjeća fon državne politike i ona prema tim nekim signalima koji dolaze iz države i vuče poteze. Dakle, deljenje ordenja Lazareviću, Šešelju i inim vrlo problematičnim osobama je samo posledica, pokazuje nam samo da država jako dobro prati svetovne tokove.
Dakle, crkva je jedna organizacija koja koristi ovu priliku da ojače svoje pozicije u odnosu na državu i da pruži podršku aktualnoj vlasti. Dakle, to nije za mene nikakvo iznenađenje. Odnos prema ratnim zločinima crkve i države je vremenom postao gotovo identičan i Pahomije samo pokušava na ovaj način, kao što se i kaže u tom tekstu, da ovim gestom prekrije svoje neke mrlje iz prošlosti i on to vrlo intenzivno čini u poslednje vreme. Odlikovao je i Vučića i Selakovića i crkva i sada ovog generala. Tako da to je jednostavno, kako da kažem, dokaz u kom pravcu i crkva, ali Boga mi i država idu kada su u pitanju pre svega odnosi prema ratnim zločinima. Da, hvala vam mnogo što ste bili gost televizije N1 i Novog dana. Vukašin Obradović je čitao, komentarisao štampu ovog jutra. Ostanite uz N1.